Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Zdravo, živo. Ajde, Ljubi ti uđi, ja ću jedan vrat. Aj tako. Zdravo, živo. Zdravo. Ti snimaš? Ajde. Mi smo iz grupe Kobrić, Donje Toponice i Donje Trnave i evo sad dajemo pakete koje su donirali Erste banka, Banka Intesa, Telenor i Jumis, zato što zbog ovih uslova, zbog snega ne možete da obezbedite sebi to sve što vam je potrebno, tako da evo izvolite, ovo je za vas. Sad kratko da vas pitam nešto, kako se borite sa zimom, sa ovim uslovima? Pa eto drva, sečemo, snalazimo se, Peto javite sine, mi se. on mi djetovi puto. Rekao se vi trojke da ti daju drva. Pa nema još nikome, zbog uslovi niš ne može da se, možda ti da bude. Sneg ima gore. Treba se nađe nešto da očistiš. Pa ne može ni sve se potrebno. Sa strane do juge. Ha? Sa strane Merdevini Pa neće. nema ovaj što je palo, nema tu više, ali ne može da se priđe gore, ovo je sad na tavana pa da. Pitaj što će može. Može. Pa nema on to, otpru. Mora da može. Šta ćeš? Ubiti ja su nesom kuću da prave čipse, ovo vreme. Ne znam, tamo neko Nisam se odmah će da počnu da rade, ali sad je nikakvi uslovi. Da. Doduše njih teraše od džabe, dede idu, dete kao dete. Treba teravi kolica. I jedna i druga, mokri ta ove kolica. Ne hoda, neće svašta da jede. Šta će ti? A tamo ne možeš, treba da imaš paru pa da mu kupiš. Jer on će mu da, na primjer, krompir i perinac, on to neće jede. Jaja kuvana ne jede, mesni naredak ne jede, ovo. I šta će, a nemaš pare da mu kupiš. Ovo moj prijatelj mi daso, vidi. A on bio na operaciju u bolnicu u srca. A to da. Sve sam morala da kupuje da mu nosim u Beograd. Ti kaj si, ja ti kažem, koji da te popne gore, be.